Dobro večer. Ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite program regionalne televizije Pirot. Pretpostavljam da ste i sami videli iz našeg redovnog informativnog programa da je tokom ovog vikenda na teritoriji Pirotskog okruga boravila i premijerka Srbije Ana Brnabić. Ja na samom početku želim da se zahvalim premijerki što je uprkos pretpostavljam zgusnutom rasporedu našlo vremena iz gledalaca televizije Pirot. Zaista hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalacima televizije Pirot. Zadovoljstvo mi je da sam večeras na televiziji Pirot i mogu da kažem da u stvari mnogo više volim da gostujem na lokalnim i regionalnim televizijama nego na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, da se oni sada ne naljute, ali zato što mi se čini da sam onda nekako bliže građanima, da nekako pa skoro pa direktno razgovaram sa njima i o nekim lokalnim temama i o nekim lokalnim planovima, a i ja koristim ovo vreme kada putujem po Srbiji da čujem od ljudi šta misli, kako smo radili, šta je ono što je važno, šta je posebno važno za lokalna pitanja i za lokalni razvoj, tako da mi je zadovoljstvo da sam danas sa vama. Pored rodbinskih veza, ako se ne varam, vi imate još neke veze sa Pirotom. Bili ste u upravnom odboru NALED-a i sa gradonačelnikom Pirota, ako se ne varam, i čak jeste. Mislim da vas i on predložio da vi budete predsednica upravnog odbora. Možda jeste. Grešim, ali jeste. Mislim jeste. Da je tačna informacija. Neko duže vrijeme smo mi bili zajedno, Vladan i ja, u upravnom odboru NALED-a. Vladan je stvarno jedan od najstarijih članova, odnosno Pirot je jedan od najstarijih članova NALED-a i jedna od lokalnih samouprava koja je najviše i doprinela i razvoju i širenju NALED-a. I sećam se tada kada smo radili zajedno u upravnom odboru. Ja sam bila u upravnom odboru ispred, čak nisam ispred Continental Winda, nego Pexim fondacije koja je stipendirala studente da završe master studije na Cambridgeu pod uslovom da se vrate u Srbiju, da pomognu svojoj zemlji. Da smo jako, jako dobro radili i da, i ako se sećam dobro, Vladan me tada predložio za predsjednicu upravnog odbora, pa sam ja onda u 2016. kada sam ušla u Vladu Republike Srbije na poziv tada premijera Aleksandra Vučića, sam naravno napustila sve funkcije i u upravnom odboru i u NALED-a i drugih fondacija, tako da, ali i od tada jako dobro sarađujemo i zaista on jedan od primjera, ja mislim, kako se odgovorno vodi jedan grad. Dakle, vi ste posetili i Pirot i Babušnicu. Čini mi se da je Pirotski okrug, naravno svaki okrug ima svoje specifičnosti, ali Pirot ima i neke svoje. Dakle, Pirot kao centralno mesto Pirotskog upravnog okruga, mnoge je iznenadila vest iz prošle godine, tada je Pirot bio prvi po proseku zarada na nivou čitave Srbije. Mi ćemo malo kasnije tokom ove emisije pričati i o Mišelinu koji ima svoje postrojenje. Sa druge strane, ove tri opštine iz Pirotskog okruga imaju niže proseke. To je na neki način i presek, čini mi se, Srbije. Koliko država može da utiče na taj neki ravnomerniji lokalni ekonomski razvoj? Može da utiče značajno, naravno. Pre svega kroz infrastrukturne projekte i izgradnju dobre infrastrukture. Ono što je nama bio fokus u prethodnih nekoliko godina, to je svakako završetak istočnog kraka koridora 10, dakle autoput od Niša ka Sofiji, koji je izuzetno važan za ovaj kraj. Ja sada kad god dolazim ovde ili u ovaj kraj, uživam koliko smo dobar posao uradili sa autoputem, tako da velika zahvalnost svima koji su radili na tome i mislim da to u potpunosti menja perspektivu ovog kraja. E sad, pored toga, u onom nekom narednom periodu, ono što moramo da uradimo je takođe i obnova železničkog koridora, kako železničkog koridora 10, tako i ove deonice od Niša do Dimitrovgrada. To je investicija vredna otprilike nekih 270 miliona evra, modernizacija i rekonstrukcija. Pored toga imamo kompletnu novu izgradnju obilaznice oko Niša. Za taj železnički koridor mi dobijamo od Evropske investicione banke čak 50% bespovratnog granta, zato što je ulaganje u železničku infrastrukturu u skladu sa transportnom politikom Evropske unije, što je zato što je to i za životnu sredinu najbolji način transporta. Juče je predsednik Vučić najavio i kompletno renoviranje železničkog koridora 10. Tako da je to ono sada kada smo završili autoput, to je ono što je dalje plan i što će svakako omogućiti još bolji ekonomski razvoj. Ono što sam ja nekako i videla i iz prve ruke naučila
tokom svog boravka u Pirotskom okrugu je da tu postoji zaista zavidna lokalna ekonomija, dakle jako dobri domaći investitori, što je meni posebno drago da vidim, i trudila sam se tokom čitavog svog mandata da kada idem, kada obilazim Srbiju, da obilazim lokalne domaće investitore, porodične kompanije. Ovdje sam se upoznala i sa ljudima iz D Company, koji su 386 ljudi zapošljavaju. Stvarno možemo da budemo ponosni što imamo tako jake domaće investitore. Drže uglavnom najveći deo ekonomije Babušnice i najveći su poslodavac u Babušnici. Pored njih Lisca, koja je također u stvari domaći investitor koji zapošljava oko 200 ljudi. Dakle, u Babušnici imate samo tu 500, skoro 600 ljudi zaposlenih između dva domaća investitora. Razgovarali smo i o daljim planovima za budućnost i kako oni mogu da budu kooperanti nekim od investitora koje smo mi privukli u Srbiju, druge delove Srbije, ali oni su već imali dobre razgovore sa njima, tako da ja verujem da će u budućnosti tu još biti bolje. Ali da se vratimo samo na vaše pitanje. Dakle, kroz infrastrukturu, bez ikakve sumnje, kroz dovođenje i većih kompanija, pa na kraju krajeva kakav je i Michelin, kojima naše kompanije i manje kompanije nego što su D Company mogu da budu, mogu da budu kooperanti i da šire i svoje znanje i svoju tehnologiju, i naravno kroz investiciju u regionalne puteve, obrazovanje, što je izuzetno važno. Juče sam malo o tome pričala, moja majka je iz ovih krajeva, dakle moja majka je iz Babušnice, ona je otišla sa porodicom, se preselila u Beograd kada je bila, kada je završila, mislim, peti razred osnovne škole, i upravo su se preselili u Beograd zato što su moji baka i deka hteli da oni idu u gimnaziju, i u tom trenutku tu nije bilo... Dobro, jasno, da je bolje školovanje. Tako je. Dakle, sve što se tiče obrazovanja, ulaganja, od predškolskih ustanova do gimnazija, srednjih stručnih škola, pa sada je ovo što smo otvarali sa dualnim obrazovanjem, i o tome smo pričali, o Babušnici, kako bi trebali da imamo, da uvedemo dualno obrazovanje i za tekstilni, i za tekstilni smer zbog Lisce, pa onda i bolja infrastruktura da bi bili da bi mogli tu da žive, ali idu na fakultete. To je sve ono što država može da uradi, i to je ono što se mi trudimo da uradimo. Na kraju krajeva, veliki, čini mi se, dobar signal je o istočni krak koridora 10. Znam koliko smo se mučili, znam koliko smo uložili novca da to završimo, a početkom 2021. godine krećemo sa železničkim koridorom od Niša do Dimitrovgrada. I u planu Srbija 2025 smo izdvojili čak 1 milijardu evra za regionalnu i lokalnu mrežu puteva. 5000 kilometara lokalnih i regionalnih puteva. Tako da to je ono što je cilj za budući period. A kada već pominjete ove manje investitore koji dolaze, dakle, iz Srbije, brojne analize pokazuju da su se ti investitori pojavili u Pirotu pre svega zbog postojanja Pirotske slobodne zone, koja je više puta dobijala zaista značajne međunarodne nagrade, dakle i na svetskom i na evropskom nivou. I sam direktor Slobodne zone često ističe da bi želeo da vlada još više podstiče stvaranje tih slobodnih zona. Pominje se i stvaranje jednog rečnog koridora koji bi olakšao i Michelinu, pomenuli ste ga, i manjim kooperantima njihovim da bolje funkcionišu. Kako vam izgleda čitava ta priča sa slobodnim zonama? Slobodna zona u Pirotu je zaista fenomenalna, svakako jedna od najuspešnijih u ovom delu Evrope, ako ne i najuspešnija. I kao vlada smo se mi uvek trudili da pomognemo i da podržimo koliko god možemo dalje razvoj slobodne zone. U prošle godine, u julu, dakle u julu 2019. godine, smo mi usvojili i odluku o proširenju slobodne zone, tako da se ona proširila dodatno i na opštine Dimitrovgrad i Babušnicu. I mnogi slobodne zone druge u Srbiji uče od slobodne zone Pirot. Evo, daću vam paralelu. Ja sam u petak, recimo, bila u Apatinu, posetila sam brodogradilište Apatin,
i tamo naučila također mnogo, razgovarala sa ljudima, vidjela šta je to što dodatno možemo da uradimo. Brodogradilište Apatin je bilo najveće rečno brodogradilište u bivšoj Jugoslaviji. Onda početkom 2000-ih, nakon nesrećnih privatizacija, kako smo ovdje vidjeli u Zvonačkoj banji, i to sam posjetila tokom svog boravka u Pirotskom okrugu, koji je jedan od bisera lepote. Ajde, kad već spominjete to, kako vam izgleda cijela ta priča? Tuga. Skandalozno je i kako je urađena ta privatizacija početkom 2000-ih godina i šta je država dozvolila da taj investitor uradi. U stvari, ništa od toga nije bilo investicija i nigde tu investitora nije bilo. Dakle, tu je čovjek došao. Kako je moguće, ono izgleda gore nego posle bombardovanja neke zgrade. Dakle, izvučeno je sve što je moglo da se izvuče odatle, je izvučeno od armatura, čelika, kablova. To je nebriga države koja mislim da je bolela sve građane tokom tih 2000-ih. Može li se pomoći sada? Može, naravno. Dakle, mi u ovom trenutku tamo postoji, opet ne bih rekla baš investitor, zato što ništa nije uradio, i mi ćemo vidjeti kako da rešimo te probleme, dakle imovinsko-pravne probleme, i da vidimo šta je to što su ljudi morali da urade ugovorom. Očigledno ništa od toga nije urađeno, da to vlasništvo povratimo i da onda nađemo zaista prave investitore. I reći ću vam, i to je verovatno zanimljivo za vaše gledaoce, nekoliko puta sam sa predsjednikom Vučićem pričala o Zvonačkoj banji. Sećam se da smo jednom, još sam ja tada bila ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu, a on premijer, ali to je na kraju krajeva i mandat u ove vlade, zato što je to bilo 2016. I ja kada sam preuzela kao predsjednica vlade, to je bila samo vlada kontinuiteta, dakle je isti je bio mandat. Sećam se, bili su investitori. I onda je predsjednik Vučić tada kao premijer tražio da mu se donese jedna velika mapa. Oni su baš bili investitori zainteresovani za turizam, turističke komplekse i banje. Da se donese jedna velika banja Srbije. Onda im je pokazivao gde su najlepše destinacije. Onda je rekao, ovo ovde, banja Zvonce, Zvonačka banja, najlepša banja u Srbiji. Tu ko želi da investira, država će uraditi sve što treba da omogući da se lakše investira. I sinoć smo se mi čuli telefonom oko 11. I on je rekao, Zvonačka banja je sigurno biser u koji država mora mnogo, mnogo više da uloži. Tako da ja očekujem da kogod bude bio nakon izbora u vladi, svakako Aleksandar Vučić predsjednik, i mislim da će to biti jedan od fokusa za investiranje u turizam. A ta priroda je stvarno, ja sam tuda prošla prvi put u životu. To je neopisivo. Dakle, takva priroda, ja ne znam da postoji u Evropi. I ukoliko uspemo ili da nađemo, razmišljala sam o dve stvari, pa ću pričati sa predsjednikom i o tome, ili da nađemo zaista ozbiljnog investitora koji ozbiljno i odgovorno želi da investira tamo i da pokrene taj hotel koji na kraju krajeva ne znam da li može da se renovira ili mora potpuno da se sruši pa sve da se krene ponovo, i mi kao država u infrastrukturu, ili da mi kao država kroz Republičku direkciju za imovinu uložimo, da to podignemo, pa onda da vidimo da nađemo kroz neko javno-privatno partnerstvo zaista neko ko je dobar vlasnik, ko će to promovisati u inostranstvu, i gde ćemo mi, u stvari gde će to biti neki stub turizma, a ovaj deo Srbije je svakako jedan od najlepših u kojima sam ja bila. To je neopisivo i žao mi je što više ljudi ne zna za to, ali ja ću se truditi koliko je u mojoj moći da promovišem Pirotski okrug. Da. Kad već pominjete to, postoji pokret koji se zove Odbranimo reke Stare planine. Pretpostavljam da ste upoznati sa tim, i oni se protive izgradnji mini hidrocentrala koje bi trebalo da se grade na ovom području. Bilo je na teritoriji opštine Babušnica. Kakav je generalno vaš stav o izgradnji malih hidrocentrala i treba li ih uopšte graditi u zaštićenim područjima prirode? To je kompleksno pitanje. Evo zašto. Imamo dva potpuno suprotstavljena, rekla bih, interesa, a opet ta dva suprotstavljena interesa imaju
isti cilj, a to je bolja životna sredina i očuvanje i zaštita životne sredine. Sa jedne strane, mini hidrocentrale predstavljaju obnovljivi izvor energije i u tom smislu su mini hidrocentrale važne, zato što na kraju krajeva i mi kao Srbija želimo da prođemo kroz tu energetsku tranziciju i ova vlada koja bude išla nakon vlade koju vodim, jedan od ključnih stvari te vlade će biti energetska tranzicija i generalno tranzicija Srbije, srpske ekonomije ka zelenijoj ekonomiji. To je važno zbog naših građana. Na kraju krajeva i pre koronavirusa kriza koju smo imali je bila kriza upravo zbog zagađenja u nekim od najvećih gradova Srbije, ali i manjim gradovima Srbije gde nažalost centralno grejanje i dalje ili na ugalj ili na mazut. Tako da imamo i toga. Dakle, sa te strane male hidroelektrane predstavljaju važnu komponentu naše tranzicije ka zelenoj ekonomiji. A sa druge strane, zaista male hidrocentrale, ukoliko se ne razvijaju pažljivo, ukoliko se odgovorno i detaljno ne rade elaborati o zaštiti životne sredine, mogu zaista da nanesu veliku štetu za životnu sredinu. Tako da je isti cilj da zaštitimo životnu sredinu, a negde su suprotstavljeni interesi. Tako da je ono što je i predsednik dogovorio sa grupom ljudi koji se bore za odgovorniju, rekla bih, izgradnju. Dakle, nisu protiv malih hidroelektrane ili srednjih hidroelektrana, ali se bore za odgovorniju izgradnju, tako da se zaštite reke i zaštiti generalno životna sredina. Je dogovoreno da svakako izgradnja bude zabranjena u zaštićenim područjima. Nažalost, to kao vlada nismo uradili i to je nešto što ostaje kao prvi prioritet Ministarstva zaštite životne sredine u budućoj vladi, ali treba da vidimo svakako i kako da obezbedimo da se environmental impact assessment, ti elaborati o zaštiti životnih sredina, ekološka dozvola za izgradnju, da budu zaista detaljno urađeni, da javni uvid bude zaista javni uvid, gde će i te grupe građana i udruženja moći da daju svoje komentare. Dakle, vidjet ćemo da ne zaustavljamo gradnju tamo gde je bezbedno, ali u zaštićenim područjima ili tamo gde one zaista mogu da ugroze životnu sredinu, da tu na kraju krajeva ne dozvolimo. Ali te odluke ne smiju biti arbitrarne. One zaista moraju da zavise od ekološkog elaborata i moraju da budu na kraju krajeva i odobrene kao rezultat i javnog uvida, a ne samo od strane lokalne samouprave koja izdaje te dozvole. Volio bih da popričamo, s obzirom da imamo ograničeno vreme, i o lokalnoj privredi. Ljudi iz lokalne samouprave veoma često kao svoj najveći uspeh, s obzirom da ovde vlasti u kontinuitetu nekih 17-18 godina, ističu činjenicu da nikada ni jedno javno preduzeće nije bilo u minusu, nije bilo u blokadi i da je uvek gradski budžet bio pozitivan. Međutim, sada su sve stvari povezane. Imali smo ovu krizu koja je izazvana COVID-19. Kada sam razgovarao posle ukidanja vanrednog stanja sa gradonačelnikom, on je istakao i taj primjer da se veoma često Mišelin od svega što plaća gradu Pirotu, grad je bio u plusu, imao određene koristi. Nekih 40-ak dana Mišelin nije radio, što je izazvalo određeni manjak u javnom preduzeću vodovod i kanalizacija, koji nikada nije imao nikakve finansijske probleme. Dakle, sve je to povezano. Kako vi vidite i na koji način možete da pomognete lokalnim samoupravama da oni pređu preko te krize koja je izazvana bolešću? Kada smo predstavili plan mera podrške ekonomiji u 5 tačaka, u tom planu je takođe predviđeno da će se formirati jedan fond za lokalne samouprave. Iz tog fonda će u stvari da će se nadomestiti ono što su oni izgubile u vidu gubitka sopstvenih, odnosno usled gubitka sopstvenih prihoda zbog koronavirusa.
Mi planiramo još jedan rebalans budžeta, najvjerovatnije u septembru. Sada, ko će tada biti u vladi, ko će formirati tu vladu, o tom potom. Ali to je ono što mi kao vlada ostavljamo nekoj budućoj vladi. Kako će izgledati taj fond za podršku lokalnim samoupravama i koliko će sredstava biti u tom fondu će naravno zavisiti u mnogome i od toga koliko se brzo mi oporavljamo nakon koronavirusa. Mm-hmm. Zato što na kraju krajeva i republička kasa i republički budžet se puni od privrede. Naravno. Što se brže oporavljamo, što više radimo, a posebno mi je drago da vidim da su kompanije u ovom kraju već krenule da rade, pa je krenule da rade i punim kapacitetom. To ćemo mi pre imati bolje budžetske prihode i to će više biti moguće da izdvojimo i za podršku lokalnim samoupravama. Ali svakako ćemo imati taj jedan fond i iz tog fonda ćemo gledati da nadoknadimo te prihode koji su oni izgubili usled dva mjeseca zatvaranja zbog koronavirusa. Ja sada Pirot je nekada bio prepoznatljiv po Tigru, koji je bio zaista zaštitni znak ovog kraja, naravno uz 1. maj još neke stvari. Sada je taj Tigar podeljen na dva dela. Deo koji je privatizovala francuska kompanija i za evropske prilike, čini mi se, radi dobro. Ne samo za srpske i po platama i po svemu. Sa druge strane, ostao je deo koji nije privatizovan. Država je preuzela sva njihova dugovanja i praktično na neki način Tigara D je postao državna firma. Kako vidite to i može li se njima pomoći? Da, što se tiče Tigar Tires ili ovog dela što je preuzeo Michelin, oni su u ovom trenutku jedna od najuspešnijih kompanija u Srbiji. Oni su u 2019. bili treći po izvozu, treći najveći izvoznik iz Republike Srbije sa, ako se ne varam, 403 miliona evra. Dakle, fenomenalno rade. Kada sam ja bila u poseti Francuskoj, sastala sam se i sa francuskom privrednom komorom, takozvanim MEDEF-om, tamo i sa ljudima iz Michelina i oni su bili zaista zadovoljni. Oni su od 2013. do danas dodatno investirali nekih 280 miliona evra u Tigar Tires, tako da to ide odlično i to je zaista jedna stvar koja je za primjer. Prekrize su planirali i proširenje, vidjet ćemo. Da, i ja mislim, nadam se da nisu odustali od toga. Mi ćemo kao država i u tom smislu pružiti svu moguću podršku. Za sada dobra stvar tu je što za sada mi nismo imali ni jednog stranog direktnog investitora koji je bio zainteresovan u Srbiju ili planirao proširenje da je odustao. Tako da dobro se držimo i to je zahvaljujući svemu onome što smo mi uradili i što trenutno radimo u vezi sa povoljnim poslovnim okruženjem u Srbiji. Što se tiče Tigra AD, ja sam... Čini mi se, zaista nisam u svakodnevnom, ali u redovnom kontaktu sa njima. Imam osobu u mom timu, u mom kabinetu, koja je zadužena samo da prati kako ide usvajanje UPPR-a u Tigru AD. Imali smo nekoliko zainteresovanih investitora da proverimo koliko su oni ozbiljni i zaista koliko oni imaju ozbiljne i časne namere oko Tigra AD, zato što ja to vidim kao ogroman i važan resurs. To je stvarno kvalitetna kompanija. Njihovi proizvodi su jedni od najkvalitetnijih u Evropi. Oni rade za japansko tržište, za najzahtevnija tržišta Evrope, skandinavce. To oni su zaista jedna vrednost koju mi ne da ne smemo da izgubimo, nego moramo da nađemo partnerstvo sa nekim ko zaista može da podigne to na jedan sledeći nivo, da od Tigra napravi ponovo jedan ozbiljan brand, da sa tim ozbiljnim brandom i kvalitetom koji oni imaju podigne cene proizvoda koji oni imaju, a ja znam da oni proizvode i prodaju recimo neki proizvod za skandinavsko tržište za 14 evra koji onda oni preprodaju zato što prodaju pod svojim brendom za 250 evra. Dakle, razumete kolika je tu dodatna vrednost izgubljena. To je ogroman resurs. U ovom trenutku je predat UPPR i čeka se usvajanje. Imamo investitora koji je otkupio potraživanja od svih banaka i mi proveravamo zaista njihove namere, proveravamo da li oni mogu
da i žele da od Tigra naprave taj brend koji je potreban da prošire proizvodnju i da mi od toga imamo još jednu uspešnu priču iz Pirotskog okruga, mm-hmm. kakvu imamo sa Michelinom, kakvu imamo od domaćih investitora D-Company, kakvu imamo od Lisce. Dakle, zaista, čini mi se da, ali ukoliko ne, onda mi nećemo kao država dati da kroz UBPR to prođe i da, mm-hmm. da preuzme neko ko će da rasproda to što postoji i da ugasi tu firmu. To se desiti neće. Želim bih da vas pitam naravno i o tome, o COVID virusu pričuje čito svet i to je kriza kakvu svet nikada nije video, suočio se bar na taj način, dakle da ljudi idu u izolaciju. Sada se svode svi računi posle u svim zemljama. Kako će vam izgledati, kako vam izgleda Srbija posle COVID-a? Znam da najteže su bili pogođeni svuda najstariji građani i vlada Republike Srbije i lokalne samouprave su dodeljivali solidarne pomoći, krenula isplata svim građanima Srbije. Kako vam izgleda i koliko će zaista i Srbija i svet biti drugačiji posle ovih mjesec i po dana? Koliko je trajalo sve ovo? Mjesec i po dana je trajalo, mada je svima delovalo, ja mislim da je trajalo mnogo, mnogo duže. Promenit će se svet. Ja očekujem da će se drastično promijeniti svijet. Ne znamo još uvijek koliko, zato što koronavirus nije iza nas, a nije ni iza sveta, on se sada preselio na južnu hemisferu. Da, svi gledamo što se dešava u Brazilu. Ali pored toga, od toga kako će izgledati ekonomski oporavak, kako će zemlje sada priteći, a posebno zemlje Evropske unije, priteći u pomoć jedno drugo, jer su mm-hmm. neke više afektirane, neke manje, će izgledati na kraju krajeva i kako će izgledati svet posle koronavirusa i kako će izgledati nekako raspored snaga. Ali da ne idemo u tu visoku mm-hmm. međunarodnu politiku i pričamo o Srbiji, ja mislim da je Srbija zaista pokazala svu ozbiljnost i odgovornost tokom koronavirusa. Ponosim se svojom zemljom, ponosim se svim našim građanima. Dakle, pokazali smo uz ozbiljnost i odgovornost, pokazali smo jednu ogromnu solidarnost uh-huh. i zajedništvo. Mi smo imali dva cilja. Jedan cilj je bio da zaštitimo naš zdravstveni sistem, kako on ne bi poklekao, kako se ne bi desilo ono što smo vidjeli u Italiji i Španiji. Dakle, kada poklekne zdravstveni sistem, kada oni više ne mogu da rade kako treba, onda više, onda na kraju krajeva to ima samo taj domino efekat mm-hmm. i to onda posle toga sve pada. Dakle, mi smo se borili da sačuvamo naš zdravstveni sistem i sačuvali smo ga. Zahvaljujući ozbiljnosti i odgovornosti i naših građana, svoj podršci koju smo mi pružili zdravstvenom sistemu i svemu onome što smo obezbedili da oni zaista moraju da misle samo o svom poslu. Ali se ja zahvaljujem još jednom celom zdravstvenom sistemu, svim našim zdravstvenim radnicima, njihovim saradnicima, njihovim timovima, lekarima, medicinskim sestrama i čistačicama u tim bolnicama, svima skupa jer su radili non stop. Tih mjeseci i po dana oni su zaista radili non stop pod najtežim mogućim uslovima, onim skafanderima, dakle svaka im čast. Stvarno su nas zadužili za decenije koje dolaze za nama i to nikada ne smemo zaboraviti, nikada to ne smemo smetnuti sa uma. Ali pored toga i građani koji su bili mjeseci po dana u samoizolaciji, koji su štitili najstarije sugrađane i to je taj drugi cilj bio. Mm-hmm. Jedan zdravstveni sistem, drugi zaštititi najstarije sugrađane, odnosno ne najstarije, sve one starije od 65 godina i hronične bolesnike. I to smo zaista uspjeli u najvećoj mogućoj meri, s obzirom na to da mi imamo jednu od najmanjih smrtnosti mm-hmm. u Evropi. Dakle, dobro smo uradili to, ali tu bez naših građana, ali bez podrške vojske, policije, Pošta Srbije, Narodne banke Srbije za isplatu penzija, dakle, celog sveukupnog sistema, ogromnog broja volontera, pa nešto preko 6.000 volontera. Dakle, pokazali smo tu jednu ozbiljnost i solidarnost, ne bi uspjeli. Tako da smo izašli, koliko god može biti odlično, odlično smo iz toga izašli. Ja mislim da smo iz ovoga izašli jači, jer smo vidjeli ne samo da možemo, nego smo vidjeli da paralelno sa takvom jednom borbom mi možemo da uredimo mnogo drugih stvari. Da drastično povećamo kapacitete testiranja, da otvorimo nove laboratorije, formiramo potpuno nove laboratorije za 20 dana, da sa našim fakultetima i institutima napravimo sobstvene testove, da sa našim pronalazačima i institutima napravimo domaći respirator. Dakle, zaista mislim da smo izašli
i jači iz svega ovoga. Ono što je nama trenutno fokus je da se pripremimo za drugi talas i građani ne treba da se brinu, ako ga i bude bilo, mi smo u potpunosti spremni. Pa mi smo skoro potpuno sada pa samo održivi. Imamo domaću proizvodnju zaštitne opreme, imamo domaću proizvodnju testova, imamo kapacitete za testiranje koje će kada se bude završila i ova vatreno oko laboratorija u Nišu, mm-hmm. što će biti za narednih otprilike nekih dve nedelje u okviru Instituta za javno zdravlje Niš, naš kapacitet će biti otprilike oko nešto više od između 7 i 8 hiljada testova dnevno. Dakle, nemamo, imat ćemo i prvi srpski respirator koji nadam se će i sertifikovan, evropski sertifikovan u septembru i oktobru. Dakle, odlični smo, ne treba da se brinemo, treba da budemo oprezni, ali ja se svakako nadam da neće biti tog drugog talasa ili ako ga bude da neće biti mm-hmm. tog intenziteta. Ali je potpuni fokus na našem privrednom oporavku, zbog toga smo mi zemlja koja je odvojila pa jedan od najvećih mera, najboljih mera podrške, odnosno izdvojila najviše sredstava finansijskih mm-hmm. za tu podršku, direktnu podršku privredi i građanima, to je 5,1 milijardu evra. Tu imamo direktnu finansijsku podršku građanima od 100 evra i sada je više od 6 miliona građana. Dakle, i značajan broj građana iz dijaspore se prijavio mm-hmm. za tu podršku i meni je to drago, zato što to pokazuje veru u svoju državu. I nadam se da to uliva i optimizam i to poverenje građanima. Optimizam i poverenje su važni od strane naših građana za neki brži ekonomski rast. Ali onda i za pokrivanje 3 minimalca za mikro, mala i srednja mm-hmm. preduzeća koje su se prijavila. Mi smo isplatili prvi deo, tu tranšu za mart, mm-hmm. to je 32 milijarde dinara. Sada ćemo do kraja sledeće nedelje isplatiti i za april, dakle drugu tranšu, i onda treću tranšu ide početkom jula. To je 96, skoro 100 milijardi dinara samo mm-hmm. za to. Krediti za likvidnost iz Fonda za razvoj, zajedno sa bankama garancijske šeme koje država garantuje. Tu imamo samo sa bankama dogovoreno 2 milijarde evra. Tu su svih 23 banke koje su komercijalne banke, koje su prisutne u Srbiji, su potpisale ugovore sa vladom. Dakle, zaista čini mi se da ćemo imati jedan brzi oporavak. Nama je, mi smo u prvom kvartalu koji uključuje i mart, kada mm-hmm. smo se mi već borili sa COVID-om, imali rast od 5%. Ja, mm-hmm. ja mislim će biti 5,2 kasnije vidimo. Republički zavod za statistiku trenutno kaže 5,0. Ali Evropa već imala pad, tako da ja zaista mislim da mi možemo čak da nadoknadimo neko propušteno vreme, nešto što smo ranije kaskali za Evropom, ali za to moramo da radimo svi pojedinačno, najviše što možemo, jer na kraju krajeva ekonomski rast i taj famozni BDP o čemu mm-hmm. kome stalno pričamo da. I koji stalno merimo, je ništa drugo do to koliko smo mi svi kao pojedinci stvorili nove vrednosti ovog stola, ove čaše, proizveli pirutski ćilim mm-hmm. svaki dan. Dakle, šta smo stvorili svaki dan u Republici Srbiji? Dakle, ako tako gledamo i tako radimo, onda nekako jače i disciplinovanije nego ikada, onda će i oporavak biti nikada bolji. Turizam je važan deo to toga. To ste za kraj da vas pitam. S obzirom da se otvaraju sada neke nove mogućnosti, vi ste eto boravili u Pirotskom okrugu, u Pirotu, u Babušnici, videli ste zvonce. Ja sam pre neki dan razgovarao sa ljudima iz turističke organizacije ovdje kod nas i kažu da vlada zaista veliko interesovanje, nikad veće interesovanje i za seoska domaćinstva, dakle za taj seoski turizam i za sve one kapacitete koje posjeduje Pirot. Postoje li neki parametri kako će izgledati turistička sezona u Srbiji ove godine? Sada smo malo više optimisti. Mm-hmm. Turizam je najviše pogođen i po svemu sudeći delovalo je da će turistička i ugostiteljska industrija biti te koje će i najduže mm-hmm. biti pogođene, jednostavno zato što ljudi ne putuju. Zbog toga je nama bilo važno i predsjedniku Vučiću i meni i mojim kolegama iz vlade da pozovemo ljude da ostaju ovo leto u svojoj zemlji, da letuju ovde. Mi imamo prelepu zemlju, ja ih
Dakle, ja ću ih i sada pozvati da u što većem broju posete i Pirotski okrug, zato što stvarno priroda je neverovatna, prelepa. I zato što je zdravstveno, u smislu zdravstvene bezbjednosti, to je mnogo pametnije. I zato što je to neki dokaz i pokazatelj patriotizma, zato što onda mi napunimo naše kapacitete. Mi onda našim parama pomognemo domaće hotele, domaće restorane, kafiće, ugostitelje. Naravno. Dakle, to je sve ono što mi kupujemo domaće. Tu jedemo neki sir, kajmak domaći, peglanu kobasicu. Da. Dakle, sve ono, i sad pričam zato što sam bila sam neki vikendi na Rtnju i tamo sam jela fenomenalnu peglanu kobasicu i tamo ima jedan mali hotel koji ima u Boljevcu i zadrugu koju prave sir, kajmak. I vi znate da sav taj novac koji vi tu potrošite ostaje u našoj ekonomiji i našim ljudima. Dakle, zbog toga mi je važno još jednom da apelujem i pozovem naše ljude da ovo leto stvarno ostaju, ali čini mi se da. I stvarno mi se čini da se polako pune ti kapaciteti i ja sam provjeravala za neki vikend nakon izbora da odem sa porodicom i mogu vam reći da je sve već prilično puno. Tako da je to je razlog za optimizam. Ja ću ovo leto također provesti u svojoj zemlji. Ovdje ću letovati i jedva čekam i mislim da će to biti jedan od boljih odmora koje sam imala u životu. Hvala vam na vremenu koje ste posvetili Glavacima televizije. Hvala vama i hvala na gostoprimstvu. Gdje god sam išla i u Babušnici obišla sam malo deo opštine Dimitrovgrad da razgovaram sa ljudima i ovdje u Pirotu stvarno je predivni su ljudi, fenomenalno gostoprimstvo i vraćam se u Beograd puna energije. Hvala još jednom. Hvala. Dakle, poštovani gledalci, bila je ovo emisija Oni kažu, vaša i moja gošća, večeras bila je premijerka Srbije Ana Brnabić. Ja vas naravno pozdravljam u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju i pozivam vas da ostanete i dalje s nama. Prijetno!